Veruj mi na reč kada ti kažem, drago moje momče, drago moje devojče, drago moje dete, dragi moj čoveče, draga moja žena, dragi moj narode, dragi moji ljudi, dobri. Veruj mi na reč kada ti kažem, upotrebljavaj samo vesele i vedre reči, misli i postupke i vidi šta će da se desi. Ponovit ću još jedan put, pošto je ovo vrlo važno. Upotrebljavaj samo vedre i vesele reči, postupke i misli. Veruj mi na reč, treći put ponavljam. Veruj mi na reč, zato što je mnogo važno. Veruj mi na reč. Kada ti kažem, upotrebljavaj samo vedre i vesele reči, podrške. Veruj mi na reč kada ti kažem, upotrebljavaj samo lepe, nežne, fine, mile misli, podrške i lepih želja. Veruj mi na reč kada ti kažem, upotrebljavaj samo vedre i vesele, podržavajuće postupke, blagougodne postupke, postupke dobrobiti i vidi šta će da se desi. Možeš ti to, dragi čoveče, draga ženo, drago devojče, drago momče, drago dete. Hvala na čitanju, hvala na gledanju, hvala na slušanju. Vidimo se.